Nada massa. Ne moraš se snalaz, izgleda, treba neka mlađa koja je više iskusna. A jesi je ti uklopio? Kako? Ja sam ono bila sve poskidala kad smo kretali. Hulija. Ja neću ni sipat ono ko što sipaju. Pa ja pijem crnu, ali eto. I ja crnu. I ne voli šećera me čini. Ko? Ti, puno. Ne volim puno. Vidi se na meni. Eto sad nemam šta sam sve. Čete li kupu sam sa ovote? Hoćete bijelog luka? Ozbiljno. Valja nama radit buna još. Ma nećete nikog ljubit. Pa Ado grli, kako rekla si da grli? Ne grli Ado. Hvala o njem što on mene je zagrlio. Mandrtliće mi koja nena, nemoj živa bila. Ja meni je 72. godina, ja nisam mlada da se udojim. A što ti kažeš, Adnane, nisam te dopunila, jel se promijenilo ovdje? Jest. Bolje je bilo prije. I bolje je bilo uz rato. Dijelili smo ja dolu kone have, što mi je najbolje, što se družim šenicu i ona nama zalila kahu, šenicu. Mi smo odvrli tema, još jednu nismo završili. Ajde ima do akšama još ja, tema. Ja, bunar je pun vode, bunar je pun vode. Yes. A i Gračko imao. Ovo je bosanski lonac. Definitivno. Ovo je bosanski lonac. I hava, ja neću rekao koji leća, ono se leća ba prtila. Kaže mi, ja neću, kaže nije ja na ječam je, joj djavola. I ja popi, kasnije. Popi ja bome kahu i ja dođu kući i spavala. Ima para tamo naću, ta. Spavala sam do tri sahata. Samo za mjeni. Opjanilo me ko nekog što rakija opjani. I eto. I ti malo gor čime vidi. Da. Ej, ja išla u prodavnicu, bilo nas je još dvije. Amidžišne mi. I on ovako, jel da je kod groblja se sjedi onog našeg? Ne čini na onoj međi, onu međa, streka, kako hoće. Okupila se omladina. Ne, išli smo mi iz prodavnice i nisam ja se okupljala, ja nisam... Ne, mislim na njih, možda su se oni okupili, možda sjedili, šta su radili? On sjedio sam. Aha. Ne znam jel bio Omer, ono su sve bili oženjeni što su radili. I sad ovoj, ja idem... On je ili je Grudica. Rano mjesto bio. Grudica zemlje, ti si sjedio biciklo pored tebi. Nemoj. Da, ali radio most onaj. Pa ti si radio, ali si odmaru tad. I ovako on baci Grudicu, ili je Grudica ili kamenčić. Ja sam imala bombonu ili karamelu slagaću. Ja, i on se baci na njeg. Kaže, jes ovo cura. Ali se ovo cura sili. Ja to nisam ništa razmišljala, šta je to on meni rekao. Bajgio se, toliko sam, što sam se bacila, a prije tu nije bilo znači... toliko bombono i karamelo i svega od tije godine. Nego bila šećer kocka ona. Ja, kad se žena podrpa mi mislim o vadi na nešto. Možda da izvadi kocku, jel? Iz one obaš u mene i nena u obaš u metala. Obaš u ilorah ili nešto, uglavnom je bilo. Tu je bila 68. Samo ja ne znam jel' bila jesen ili je proljeće. Tako je nešto bilo. E sad hoćemo mi, bolio me zub, malo pocrnio i u kalestiju ćemo mi, joj, jamiđeš nam i pje, ja hoću ono ponekad autobus, a nije bilo autobusa, samo ni kamioni po cerodu i prvi fića. Sad neki autobus najšu, ja hoću u autobus da ne pruđem u kraj rodniko. Sramota i oni svašta dobacuju. Ona mene skide sa one papuče i ne domi.
Modela Bona Đulka rekao, ne mogu joj ići pješke. Kaže, što će zat za kartu, kaže, moramo uzeti kilu soli, kilu šećera. U njej otac umro, nisu imali penzije, kasnije i strina, a sve na motiki se zarodila da se obuče i da obuje. I na onom visu na Berijuni je bobico smreke i vreću. Mi ne merimo ni kile da naberemo začaja, ona vreću poturi tercu rukavicama. I sad je noro, osim to i vrijedno, sva je janja i fola i vola. I šta reče ti, on kaže, te vidi, cura se razbacuje. Ja, kaže, jo, se ovo cura sili i gotovo, ništa više je odo, on ostane. E, ja poče pričat, idemo mi tam zuboru. On kaže, sve se zubera odla zbog meni, da ga vidi. A čekaj, nisam sad ukapirao, gdje je on bio kod zubara tu? Ja, išla u Kalestinu. A kako da sada se vi vidite? Pa rodi na cesti. Aha. A tom cestom ko sad rodi ovdje šahte, ove propuste, kanove, propuste, i onda ono ono žabici, ono to. Tehnograd radio. Pa ja, ne znam, ja. Ili je Rudor. Aha, druga firma. Ono je bilo ono žabica, ba, ja, on pa na onoj žabici, a u mene ovi mlađi brat ukrade mu biciklo i ode vozao se, ja to nisam znala. I je tako, istor ga, poslije ono ko ekonomija oduzeto, pa ne ima ograde. Ja idem na vodu, isto daleko bilo, koji česma što se zove, što ste skrenuli. Mm. Ja idem s kantama, on mene vidi, ko ne ima ograde, nema ništa. On mene vidi ko vagi, uzme flašu, je to ga na vodu, da nas pije, sebi rodnicima. I, a mati kaže da ja mislim da si niste došla na bunor, da si se vratila. Nosila se one breme i kante i ovo sam bremu razbila. Neću, rekao, te valo više nosit nikad onu na točtunju. I mati odozgu ide, samo ime za momke tukla, nije ni zašto drugo. Neću, halo, nek mi je mati. Zato nisam bila kriva, nikad se s momkom nisam ni pozdravila. Kaže momak, ako je ozbiljno da ti vjerujem, da idemo ozbiljno da se pozdravimo. Jo, neću se pozdravit. Znači, kaže, ruku bi ti osjekla da se pozdraviš. Znači, nema fizičkog kontakta? Nema, nisam ni s njim imala. Jedno smo pošao u živinicama za kozal, imao mater namiđeš, nazvali smo je tetka. Ja sam Dimije obukla, išla u Dimijama, sjedli mi kod jedne varoka i bilo jedno dijete, Dajdić mi sad je u Njemačkoj. Ako nije bio pošao u školu, mati nije mi dola samo. On ovako pošao da mi, da vidi matriol kakav je, Bojrić, ovako rukom, da vidim ovaj matriol gužvol se, evo sam skočila i nisam zadugo. Onda počeše razglednice, on otišao u Split i tam u rijeku, sve razglednica, crn momak i plava cura, ili cvijeće, sve, osim pisma, na neku odgovorim, na neku, godinu da ono kakve su žene bile, živa i to mila. U njej čovjek rodio za ogrevu, a on u rijeci. I ona iziđe pretpoštora i vidi štembilj rijeka, metne u njedra, a svoj metne u džep. I a najbolja i prijateljica s moju materom bila i danas donile. I ona samo nekako duđe i samo men ovako i šoretom. I, nikad nije joj kozala, godinu da ono izlazila, donosla mi pismo. I sad moja tetka što je bila u Bosanskom Brodu, jedna jedito materina sestra, rekne i majka rahmetli njedna mati. Ja čujem ovom, nije se prije sa ženama sjedilo, samo rodi ako koju čuješ, ali jes ovo onina što sam je ja odohronila očina i što sam ju izmetila. Hej, na banjkole su te žene, bit ćeš mjena čuvo. Ja čuje majka viče, šozo, jedna ti je od ženskinja, nek se udođe, ona hoće, pa hevtu, nemoj ju da broniš. A i tetka Safija, ona imala momka odgur, otkle su i oni, odem jedan u Azotari je rodio i došao on u Brčku curi i još joj bila drugarica i uđu u Slastičornu i nju uvrijedilo što i reku, Safija, koliko moraš ti pojest tulumbi ili hrmašico? A to Hofizova bila ta iba i njoj, pa nije suđeno.
I ona se našla uvrijeđena što je pitao pred tom drugarcom koliko nam more pojest. Ko ja ovako nekad se pošalim, joj rasi me koliko jedeš hljeba, ja stvarno malo jedim, a volim pite. I nije bilo suđeno, poslije se udala Bosanski Brod, lijepo je živla, umrla je u Americi, došla je uglavnom opet s avionom u Kopotaj u Brodu Bosanskom. Neće oni u kuću vao? Hoće, hoće popit kahu. O, hoće pa... i da vidi odoš taj presmac. Ono što se pitu, no je voljnača, ja. Isti ima trio lidi koji ja. U presmac, rekao si nije presmac, ja. Ali samo oni isijeku, to je voljonica, more i s mesom, more i sa, sir ide i kajmak, i jojca i kukuruzno brašno, neko stavi i driza. Neko, neko baci od komentar, kaže, hej, moj šadi nije presnac, nego prisnac. A ima pa, tu pa. Pa tu je druga pita, to nije isto, ja znam šta sam ja rekao. Presnac je presnac, a prisnac ono je prisnac. Neko kaže za vijači, neko voljnača. Pa zato i voljonica. Ja. Voljonica, onu, ne, a neko kaže i kravio pita. Ja, sve zavio. Kisela pita, rekla mi je ta žena. Sirnica, se znao, no se, se vdiđao šta, i ja. No se presma slatki s pekmezom i sve, s jabukovim. I sve ide, i kajmak. Sve. I kajmak, i oja, hajte vi u sobu. Evo, tu isto sam mi rekao, burek sa sirom, jel? Nije, burek je burek. A ja, a znam ja. A sirnica je sir. Ja. Eto. Hajmo, da. Jesi ti ozaksela mlijeka? Jest, kisela sam. Nije još, jel je? Jest, jest ovu. Aha, a to si splavila, evo, skinula kajmak. Kajmak, ja. To je ostao od kisela mlijeka. Kisela, a ovo se stiri. Ja, ja, a to ovo siriš. Sam, jel no Ado voli koru? Ne znam. Kad je kahva. Il, ne, il, ja ne volim, ja ne znam. Miron, Miron, oni što na hajotu kuhao. Viš ti pobrkala sad skruo. Duca na sine. Ovo je kajmak, mlijeko, koru. E, to si dobro rekla, to pa, dobro upratila. To ja sam, nego to nisi bila, nisi bila sigurna. Onaj, da li ili je Miron, ili, ja, skoro je bio Miron ovdje kod ove refke. Če ste skrenuli. Ko ti ovo gore? Svekar. Aha. Rosimo votac. Pa i on bio lijep čovjek. Jo. A ko, e to, tu? Moja mati, moj otac, svekar. Ovo je... Pa to je pri... Goraždanka. Goraždanka živla još jednu godinu. Ja bi ovo snimio. A otac, ovo ti snimi, evo odi. Evo, nije to, nije. Ovo je moj unuk igrao u pioniru. Tus, tus. Ovo je moja mati, moj otac Jakub, a ovo je djedo Muharem. Tvoj djed? Njegov otac. Aha, aha, aha. A djed, pa djed, to je mlađi i slični kad. Ali govorim, a brkove tu ne, a zato me zbunio. Ovo je presmrt pijenu godinu, a ono je moja nihada zlotna, ponos općine Kalesija, moja unuka. Samo je da li ste ovo maraka što je bila, eto, ono... Pa, to je nagrada od načelnika. Mogu su ne dat ništa. Mogu su ne dat ništa. Ja, dobro je, dobro je prošla. Mogu su i bez res, ovaj, stipendiju. Ja, ja, rasti me ne znam što tu pričaš. Jole, kritikujete ga, nemoj tu pričat. A nemoj. E, ovo je ovi Almoli slike kad su bile Anel Muj. Vidimo frizure. Ja, isto Čurica. A ovo je Žuću, zovu Žuća, nemojte ga, rekao Emir. On je šesti rođen, nemojte ga, rekao zvat, ostate mu ime Žuća. Mi je od ovog mlađeg. Evo Rosima i joj, moj otac. Imao album gor, a ovo mi je najmlađo bratišna, Velida. Ona je se udala u Dubrove za Alibašića u Sloveniji, imao dvoje djece, muško i žensko. Maša. A vi što je lijepa? Dobro. Pa na tetku. Ma kako, nisam ja nisam ja lijepa. Pa možda ima druga tetka? Ima ona tetka. Pa eto. Ali nije, ona je na namo brata. E, viš, opet ona ne da tam. Da. Nije, nije, Boga mi nju najvoli što na njeg liči. Pa ono, vidio si Enes, nije nikako na meni na oli. Na oca nam.
Ja neću ni sipat ono ko što sipaju. A ja pijem crnu, ali eto. I ja crnu. I ne voli šećera me čini. Ko? Ti, puno. Ne volim puno. Vidi se na meni. Ek sad nemam šta sam te. Uzmi rosti me ovu, malo. Šta ti je tu? Presmac. Jel presnac? Presnac. Dobro. Jel to jaje na sredini? Da. E, pa jest pravi presnac. Bravo. I domaća jubka, jel da? Ja, kuhala jubku. Ja, nije ona gotova. Nije... I moj brašno, nije miš došao do njeg. Ono, kukuruznu? Bosanac. Ja. Ali nisi ga na glavi nosila sad, jel da? Jesam. Jesi ozbiljno? On odvezao sa onu magiku, gospodje, kad pođu u shopping, ono ovakvu, ono sa tučkićima, ja. A ja ošla pobrašno. Tornu sa avionsku tornu. Ga jedna rodica, i ti radi me postu, gospodine. Ima li pribod tamo, kako se to radi? Evo, ako hoće u tanir, pa ne. I poče oko moj Amidžić, ko Bekče. Hoćete li kupu sa salote? Hoćete bijelog luka? Uzbiljno. Valja nama radit, Bona, još. Pa nećete nikog ljubit. Pa Ado grli, kako, rekla si da grli. Grli, Ado. Hvala o njem što on mene je zagrlio. Mandrkliće mi koja nena, nemoj živa bila. Ja meni je 72. godine, jo nisam mlada da sudojim. Neće, nije njem žena ljubomorna, vidio je ona... Šta će? Oči pune, ruke prazne. Šta će biti ljubomora, moraš imati bit? Nije za meni. Ona govori za ovaj mlađi. Aha, za mlađi. Za sve. Nisam ja rekao da Ado grli mlađi. Nisam to rekao. Ma nisam ni vidio da grli. Nisam. Ja sam samo rekao ono što si rekla kad smo došli. Pa, tata ne. Hvala je da sam razvijem 1000 godina, da ga ništa ne zadovolim. I njeg, da ništa, da dugo rodite, da dobro zarađujete. Veliš, sviđati se televizija. Da gledaš, možeš gledati pa, televizija. Jo, sarmo pravila kaj vidla sarmo. Znači da... Jesam. Vidi vjetra. Kako je ovo sa laukovina napoju? Pa kako ćemo nazvat ovo? Kalesijski presnac? Čivljanski. Čive. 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 Č. Čive. Govori ti. Evo, odo se žali koliko hoćeš. Ne, znači, čivan. Ja ću mogu namistersije. Ne, evo, izvadi. Ili tercije, uzmite se. Čivanski presnac iz kuće Bajrića. Ja. Kako ti reče ono djevojačko prijezme? Hasanović Bajrić, ehehe. Otko je tvoja majka bila? Ona je. Ove kuće što sam pokazivao. Iz komšilka? Hamljović. Hamljović. Ima ona Efendija Hamljović, ima tu kuću. Da. Ona je zaštićena. Imali ste li činjenu bosansku kuću? Bosanska kuća. Rođena tu i sam on renovirao. Jel vrelo? Podigo na iste temelje. Hoće li se sjet predaka? Svi su tu rođeni u toj kući što su imali. Kako me zbunjena. Ne, moram tražku na barcu, kako? Pa neću, nek vade sve koliko hoći. Nema veze, ja ću opet osjeći kuk ću pojest. Nemoj, ne sikirati. Vidi, donijela kiselog mlijeka Boga. Nisam rekao, ja ću sebe poizvati. Ko ona, što ono trla ruke, ona nena se bila zasukala gori kod... O, pardon. Bravo. Kod... Molim. Sorry. Kod Višegrada gdje se... Ja, Emina. Ona je pravila tam pitu. Ja, pa ti nisi znao da se ovako umore. Uze žena začas kašiku.
I nisi nam završila, eto, opet se moram vratiti. Ode na visi, babu. Ja, ode na visi. Pa ja počnem pričam, svašta. Dobro, hajde, tu smo mi. Da... Upoznali ste se i tad je tu i krenulo, jel tako? Jo. Ti si, eto, išla na vodu, išao i on na vodu. Ja. I tu je i... Ja i mati, i sad ćeš čut, mati je, ne ima mene, ne ima mene, ma zaboravim, ne ima me, ide žena od ozgu i je bila ljuta, ma kakav džandor, žena nosi granu, vidio onda ona meni je smlata. Baš granu nosi. Granu, nije prut, već je ona dokopala granu, a evo mene, su, on je oslužio, bio vojsku što je bio, rekla mu da donese drvo, ide mi unesi drvo, bilo je žena tamo u drugoj sobi. On nije haman, on čitu nešta. Jej, kad je ona njego šamarila. Obra se i dvo od ona. To, brate. A ovi mlađi... A čovjek bio već. Pa oslužio vojsku, došao. A ovi mlađi, pustila mu dvije krave da malo čuva, on je na biciklu i cestu. Krave u detelinu. Ona rizao, rizao, on dođe, ona... On je uzela mol, što se rascijepaju. Kad je žena raspola po onom biciklu, nije ono... Tokmak, tokmak. Nije ono, onaj, već gođe se drži rukama. Guverno ođe. Ja, guverno, mogla je hele odbi. Pa ja ono se okreće, ko što je njegova tetka isjekla loptu. I izlupala biciklu. Lupila je ona, ne znam ili ga dokusturla. I uvede ga u kuću i tamo kupatilo, men žao. Kuga je ohronila i nosala. On meni je tano po dva, po tri put zove, ima one minute. Ja njeg nikad ne zove. I ovako pošalje mi hediju i sve. Ma voli me više nego ovi stori. I uglavnom vuče ona granu, ne vuče moto. Vuče ona granu, kad je ona mene smazala onom granom, dragi Allahu. Nije prud, Boga mi. E, Bože. A eto, njeg je u kupatilo tamo. A šta ti je rekla, šta je razlog najveći? Pa ne dao da se udom ovde. Žene dol patile ove, bila mi tetka u maslama, hasure se tkale, osmero djeci. Znači, puno oni se radilo, bapri. Ni, oni su pili i da izvinete djecu pravili. Maslice oni. A ovi gor rudor, i u njeg je bilo i sedmer, osmero. A nos troj. Ovi stariji, jesu, mami je prvo dijete umrlo, pa ene se rodio, pa je oparizao. On je 57. rođen, ovi mlađi. No nisam ni mislila da ona nešto leži tamo u sobi. Nisam ni znala da je trudna, evo. Pa kako, kod je tu se prije. Pa sad ti kažem, nisu, ovaj, samo ako nena šta čuje, pa mi prenese, ko 5 godina bila, nije mogla hodat koljena. Prije se išla u dvornik pješke i nosila se suj, zarata, a od tud podmjera. I eto, dori žalosti. Ali kažem, najviše žalosti, ja sam previše emotivna. On je, njem je svejedno. Jes plakao kad mu je otac preselio. A ja s otcem bila i priču... Ti reče, sedmero vas djece je u tvojih roditelja bila. Tako? Ja. Ili je petera? Sedmero. Dvije ćeri i Bajro i vas pet. Mehmet, Sulejmen, Ismet, ti, jedan i umru koro, mali. Šestero ostalo iz amateri. A koliko si ti imala, odnosno koliko ti imaš braći i sestari, imaš? Ne imam sestri. Dva brata, dva troje. Dva brata, ovog starijeg i mlađeg. Mlađi ovi. Ja. On je, on imao pet troje djece, sin mu u Austriji, dvije ćerke u Sloveniji. A u ovog je dva sina tamo u Minhenu, skoro su išli u Sloveniju. I šta bi izudela tebe, mati? Po granu mi je jo, bilo nam žena, ogor nije me preženala. Pa jel te ispravila? Jel da nije, ti si opet tuda ovdje? I pa zafaljujući o toj neni mojoj majki, tetki, ne mojoj, kaže, branit, nek se udao, pa kako god jedna ti je, nije ti. A, pa jel te džaba znači udarao? Pa džaba. Poslije viče, nisam znala da su... Ni ona njem govorila ništa mahanu. Samo nju bilo strao dolđe, tetka patila. Da a šta nije znala da su... Pa ne zna ona iz Goražda bila. Ne, šta ti rekla, nisam znala. Nisam znala da je nakiro osim dobar. Sad ne bi ga mogla nikako prežali da nisi otišla. Eto. Evo ruka rasla.
Pa da li vidiš kako to... Pa volio i on nju, mater, kasni, ni ona... On je njih sve kupio, znači i brata i majku. Najviše kaže, a ja sam nju poslije, sad sve razumim, daleko joj familija njezna bila. A ja joj bila pri ruci, ne sendi. A ja joj bila pri ruci, pa u mene su, u nas su svatovi bili veliki, nisam se smjela ukrasti. Jer jene skoži i otac, ovaj, ako se ukradeš, nećemo se nikad pomiriti. I to je bila tačka. I ti si to poštovala? Ja, pa ne bi. Da sam se ukrala, tačno ne bi. Rekli su mi. Pa ja, i hajdi, on je govorio da se ja ukradem ga tri puta. Hajdi, došao sam, ajmo. Jednu sa jednim kolegom je, s motorom, drugi put sa Fićom, s bratom, ono, ću, da mi ne dođe brat i otac i mati, ne smijem, nisam smjela i poslije sadba bila. A ovoj me i brat dosta puta odbronio, bio veliki pilot na Kostori Domije na jednom brdu. I nismo mi se dogovorali, gdje ćemo se noć. A jednoć pošla u Mlinbajgi vodeni i metla žena 10 kilo pruhinog ovog bosonca žita. I mati kaže, onda u pjanicima, sad je onda Bellamy Onyx, kaže, majstori nam rodili nešto oko kući, nemoj da bi gdje zastajala, kad god mi je zaprijetla, meni je ispalo da neđe zastani. I sad ja, prođe autobus, a u nas ovom linijom 13, a ovom preko Dubrovo 11, a onda ne znam kakva je bila. Prođe autobus, ali ja sam prošla u tu stanicu. I jo, eto, kad tu hoće. Odmakla sam ja od stanice kod dol do WC-a. I ovako držim onu vreću da ne pane iz glave, a znam i ovako nositi da ne držim. Vidim narod iziđe i okrenu. Ne da mi đavo da ja okrenim, da idem noš. Ja se opet okrenu. Još to me noge boli. U mene je Rasim iskočio iz autobusa, a u rijeci. I eto ga za mnom. On te je zaskočio? I stiže on mene u pjanićima i sad imaju ni znakovi bili, oni svjetlići. Ono zovu u noći mačke. Svjetlarici, oni svjetli. I ja hoću da idem, a bila ovo papirnata vreća, ja moram ići mnom, ako sam zastala. Eto Belaja. Ja. On zavreć, ja zavreć, puče moja vreća. Stavi, da stavi vreću na onaj... Žito sunu! Ajde, sreća, papirnu, ima kuća vreću da stavi na onaj... Pjanića to žena. Reko, daj mi ona, honko, vreću. Volja ti, brat. Bankin. Pokupila sam ja što se moglo i ono što je uvreći. I ujko da i dok ujam uzme i tamo. A za pilo, da me nije ovo Enes odbronio, tačno bi me ubila mešćini na smrt. Hajde što ona ide, on, mi stajimo ko se skreće dol nama upute. Ovako ko kad skreniš na kapi. On je meni pristigao s jednim svojim rođakom, a ona ide s ocem podalji. Kaže, moja Enisa sve do sad porodila, pa i da se joj sklonim od oca. I pa nisam smjela, ovaj, tako je nošto bilo stid. Jeo sam ko čep i jeo u kuću, onaj za mnom, kojnu. Reko, ne znam, neki, reko, novi, nije ona poznala ko je. A Rahila ovako u Vižmene i Muminovci, samo na žica dijela je ovako, ovo je njihova kuća, ovo je ovako naša kutita. Ona prekošti, Rahila, Rahila, kojnu staju se nisu. Kaže, Čivljok, Mrkonja. I ona, ja kako sam ovako u bluzu da skine, ona je meni ovako. Aj što me udari, a on poturi nogu ovako pod vrata. Hoće da zaključa, da me zaključa u sobicu. On poturi nogu, ode mi noga, ode mi stopa, ode stopa. Minčuše mi bile zlotni, čupoj tu. A ovo koda rekne, hoće, ona će se udati, odvući oni nju. Samo oni obilazati nju i ne dođe da iziđeš. I ja sam mislila da se o tojim ženama nikad neću progovoriti. A opet sam
Tora Hila kad je oženila sina, zvala me. U Dubnici ju je sin hođa. Tu išla sam ju i kad je pošla nahad išla sam ju. Ol neću ju, ol što sam bila vjena džaba. Eto da me nije Enes polostio, ma me čini koliko je huja uzela. Ona je bila ljuta, ali bila i dobra. Satrala bi te, satrala. Ma. A kako je me vaku u boksovima? A jednu sam bježala od nje i u WC, ona sve cepljama u WC od drveta bio. Od nije da se oko to klepa stoji. Bože. A nije otac bio znaš na terenu i po Beogradu i po Zagrebu, nena na krevetu, Enes u gimnoziji u Živinicama, ovi kad sam se udala me čini Rizo bio 6. razred ili ne? Tako. Ili je 7. Pa men dođe s biciklom etoga. I eto ti. I eto ti ga. I eto ti moj, brate. Čica, miča, mislim da je gotova priča. Ništa nisam, za danas. Pričala ni došla. Je a, jesi, jesi, drobi ćemo mi to. Ne u drobi, ali fino što je. Ja, vi ćemo sve složiti. A što ne valjo, ne muro. Napravit ćemo mi slavu. Nije ko ono, Ferzija, kad je snimao Ferziju, ona onu, onu svoju tašnu uzme, pa ona nju ćeho otvori, pa sad joj viće obukla si kat, ona, vidla sam ja nju kad sam išla i ona olaze, vadila, ama ne mogu da joj nođu u veni. Ja. Doće oni mene, nisa opet, a dođi mi ti, pričala i pa je onako jeo. Vadili odovde, zamota ona joj krpa, ono, ruka. Ja. Ali da mi je da mi dođe i Dijana. Reko, ne znam ja gdje je Dijana, ona je bila na Izvornoj. Evo, ovo će ići kat. A kako je se, ovo, se Noda Aščićka je odvela tam u kamenicu Dijanu, jedne prilike. A i ti si redu šljive sa Senodom. Joj, to je kad sam tek počeo rat. Davno. Ona sad kao neći limke malo. Ništa, hoćeš ti posalamit koga? Ja. Hoću. Bujru. Ajmo kahu. Jel mačak? Sve minirala se na sve strane ovo. Ne znam, spada nešto. Haj neke, tagolje. Da nije ono grif. Jasno da nije metla. Haj neke, neke. Hajdi kasnije. Neka stoji. Ja sam te odponjala na potkovicu. Haj posalami nam koga ćeš. Ne znam koga hoću. Sve one koji poznaješ, koji te poznaju. Selam im svoju ćerku Jasnu i Almu. I svoju dragu unuku Nihadu. I unučad. Nemoj sad plakat. Znam da si ih poželjala sigurno. Ma poželjala, ne ima ona svog oca. Ni brata, ni sestri, ima materi na vas dvoje i tetku Almu. Ono, više niko se ne brini. I onog Anela i Emira, i zeta Dinu, i svoju braću Saročima, Enesa, i njegovu Hanumu, i djecu, i Rizoha, brata, i njegovu suprugu Ajšu, i njegovu djecu, sina u Austriji, Ajdina, i njegovu Hanumu, i djecu, imao bliznod, muško i žensko, i svoju drogu Enisu, bratišnu i Velidicu i njezinu djecu i najbolju Amidžišnu Norvešku, Mensuru Zulić. Sela. I sve kone. Sve kone. I ko me pozno, i neću komšio, neću, samo kone. Ja. Samo kone, sve selo mi, sve su mi dobre. Ej, moja nije. Aj, nemoj sad, nemoj plakat. Ona i nama kad, se sve ispričaj sad počeje plakat. Ona kaj? Kad je, jo, sam sinuć plakala, poželjela i rekla me nazvat, pa doli ona u medresi, ali ne mogu kontakta puno da imam, ko što mi je bila 13 godina ovde. I sad ide iz škole, neno, djede, šta imao? I ne imao je da prođe mi kroz hodnik, svoje djece nisam imala kad. Ni gledat, ni milovat, ni tepat. Bile krave, bio svekar, bio narod. Njegova braća, njegove sestre, moja braća, joj sestri ne imam. Eto.
da Bog dom imam, pa da i polu sestra, ali ne imam. Jer vidim ako kad smo u domi, sestra sestri pravi mjesto. Da. Pa ništa neće potetilo ovdje. Idemo mi u sobu da pijemo kao. Šti koga poslavam te? Molim. Hoće. Ahmeta Zulića. Moradim, moradim. Sestrića. Čita u Bosnu, pozdravim sve, sve, sve se kaže koji je dobar, koji nije. Neću Dodika sigurno. Mama, oni Dodika Zulića. Hoćeš ga spomenuti, eto. Opet si ga spomenuo. Nemo, ima oni. Ja se smirila? Nisi? Ne, ti zagrlja Adu i ti ćeš se popraviti. A ja? Ja. Nemoj plakati. Ajde, ajde. Hvala. Ajde, svako dobro. Hvala na priči. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.